Otvoreno o svemu. Aktuelnosti, zanimljivosti i dešavanja u vašoj opštini. Otvoreno o svemu. Ovaj program podržan je od strane nevladine organizacije Human i Američke ambasade na Kosovu. Stavovi i mišljenje izrečeni u ovoj emisiji ne odražavaju stav NVO Human i Američke ambasade na Kosovu. Dobar dan, ovo je emisija Otvoreno o svemu. Danas smo u osnovnoj i srednjoj školi u Goraždevcu. Evo razgovaramo sa direktorom srednje škole Žarkom Portić. Direktore, drugo polugodište je počelo, deca su krenula u školu. Sada, kako se odvija nastava, kako je sve počelo u drugom polugodištu? Dobrodošli u srednju školu. Pa nastava posle raspusta počeli smo 18. januara i krenuli redovno da idemo na nastavu. Odvijalo se najnormalnije, krenulo se najnormalnije, međutim zbog pogoršanja situacije od 8.3. smo na online nastavi. Online nastava se izvodi redovno, pratimo, profesori šalju izveštaje, platformu koja je izabrala škola rade po platformi Google učionici. Nadam se da će brzo da se vratimo u klupe, da će deca brzo da budu u klupe i da nam je najbolje kad smo u školi. Koliko je sva ova situacija sa koronom, sa ovim što se dešava, uticala na kvalitet da deca nauče nešto, da se profesori prilagode, da im objasne? Pa svakako da je najbolje fizički držanje nastave u školi, da je najbolji taj fizički na kraju kontakt, međutim moramo da se prilagođavamo situaciju kakva jeste. I mislim da nećemo mnogo, s obzirom da nemamo mnogo učenika, da nećemo mnogo, ta deca bar neće mnogo izgubiti. Svakako opet verujemo u to da je teže nastavnicima držati online nastavu, s obzirom na celokupnu situaciju i mesto gde živimo. Pre neki dan nismo imali uopšte interneta, tako da je onemogućena tog dana, taj dan možemo da računamo da nismo uspeli da održimo nastavu. I svakako da je teže, mnogo više obaveza iziskuje za profesore, za predmetne nastavnike, ali nadam se da će to dovoljno uspešno da bude i nadam se brzom povratku u školu. Evo, situacija je takva i u celom svetu, ne samo kod nas ovde u Goraždevcu. Šta očekujete, kako će se završiti kraj školske godine i kako će učenici to savladati? Pa ja verujem da ćemo brzo mi da se vratimo u klupe i kad bi bilo neko možda određivanje po lokalnim samoupravama, a s obzirom da znamo da u Goraždevcu recimo gotovo 2 meseca nije bilo slučaja od COVID-a, sad skoro se ponovo jedna koleginica je trenutno u bolnici, tako da nadam se da vakcinacijom, držanje predloženih mera, da ćemo se brzo vratiti u klupe i u najredovnijem radu završiti školsku godinu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama na poseti. Evo, u današnjoj emisiji naš gost je pored i direktora srednje škole i direktora osnovne škole Milan Anđelković. Milane, dobrodošli u našu emisiju Otvoreno sve. Dobar dan i hvala što ste nas pozvali, i mene i direktora Žarka ispred srednje škole. Pričali smo sa Žarkom, srednja škola je trenutno na online-u. Kakva je situacija u osnovnoj školi? Vidimo u hodniku da ima đaka, ali možete da nam objasnite vi malo više. Naravno. Osnovna škola je za više razrede od 5. do 8. na online nastavi već ovo je 2. nedelja, a niži razredi od predškolskog do 4. razreda su u svojim klupama i nastava se odvija redovno, s tim što zaista radimo na povećanju epidemioloških mera što se tiče higijene, što se tiče zaštite naših učenika i naših nastavnica, učiteljica ovde u školi, tako da nam nastava u budućem periodu zaista bude ovde u školi, a ne da budemo na online. Tako da se nadam da će u što kraćem vremenskom periodu i učenici od 5. do 8. razreda da se vrate u svoje klupe. A od kad su učenici od 5. do 8. na online-u i kakva je situacija, šta kažu profesori, da li je lako objasniti deci kao što je online ili ovako uživo? Pa generalno je svakako bolje da su deca u svojim klupama, svakako je bolji neposredni kontakt sa decom, neposredni rad, svakako je bolje objasniti detetu kada radite sa njim nego putem interneta ili preko neke Google učionice, s tim što vidim da je i to sa druge strane neka prednost, da nam deca digitalno sazrevaju, da je mogući takav vid
predavanja đacima nastave, tako da se nadam da će to biti jedno veliko iskustvo kako za đake, tako i za nastavnike u nekom budućem periodu kada i nastava bude na normalnom nivou, da će moći dodatno za uspešne učenike ili za učenike kojima treba bilo kakav dodatni vid stimulacije, da to može da odradi preko online nastave. Šta vi očekujete? Kako će se završiti ova školska godina? Da li će svi kompletno doći u školu i da se to privede kraju najnormalno? Pa, generalno, verujem da svi od nas nastavnika, preko nas rukovodioca i roditelja naših đaka ovde treba da se odazovemo pozivu za vakcinaciju, da bismo se prvo zaštitili, da bismo bili zdravi, a sa druge strane verujem da će đaci brzo da se vrate u svoje klupe i da ćemo školsku godinu 2020-2021 brzo da sprovedemo kako je i planirano po planu i programu Ministarstva prosvete Republike Srbije u junu mesecu, tako da nam se đaci 8. razreda na vreme pripreme i da na vreme odrade probni kvalifikacioni ispit i da nam zaista, kao i u narednim godinama i ove godine, deca ostanu ovde u Goraždevcu i upišu srednju školu. Evo još jedno pitanje. Pri kraju prvog polugodišta bilo je slučajeva zaraze koronom u osnovnoj i u srednjoj školi. Kakva je sada situacija što se tiče nastavnog kadra dece? Generalno, tako je, niti to možemo da sakrijemo, niti bismo se trudili da sakrijemo da korona nije zaista među nama. Bilo je nastavnika koji su bili izloženi virusu, hvala Bogu, ti simptomi su bili među tim nastavnicima na što blažem nivou, tako da su sada i svi ti nastavnici koji su bili u koroni dobrog zdravlja, nismo imali problema sa đacima, znači nismo imali zaražene dece ni u osnovnoj ni u srednjoj školi. Generalno smo to prebrodili dobro, disciplinovani smo dobro ovde i u školi, a i na nivou celog sela. Tako da se nadam da ako ovako ostane, da nam trenutno u ovom drugom talasu u Goraždevcu bude sve ok i da nemamo zaraženih. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam, hvala na pozivu. Učenik srednje četvrte ekonomske škole Rade Manojlović odgovarao je na pitanja našeg kolege Damjana Portića. Da čujemo u nastavku šta je on imao da kaže o problemima sa kojim se učenici suočavaju u ovoj godini dok vlada koronavirus. Dobar dan, Rade. Dobar dan. Možete li nam reći kako ste počeli nastavu u drugom polugodištu i kako je to proticalo? Da li ste nosili maske i šta je sve tu bilo? Pa, nastavu u drugom polugodištu počeli smo redovnom nastavom. Nosili smo maske, maltene uvek, koristili smo dezinfekcijona sredstva, držali smo tu neku distancu, kao i učionici sa profesorima, kao recimo na hodnicima, to je i učionicama sa našim drugim đacima, znači čak šta više i napolju smo držali neku distancu, to je to, znači od maski se nismo odvajali i tako. Kako sada učite i kako teče nastava? Pa sada učimo online nastavom, prešli smo na online nastavu, pa nastava teče jako dobro. Znači, javljamo se profesorima, oni nama, koliko god možemo izvršavamo ono što nam oni zadaju za domaći, za dnevnu prepisku, znači, otprilike, to je to, uklopili smo se jako dobro, jer, kako da vam kažem, danas svi živimo u tom dobi u toj dobi kompjutera, telefona, tako da, pa, za nas starije, pa, od 5. možda razreda, pa, na gore ovamo do, eto, recimo 4. godine srednje škole, to ne pada teško, jer malte ne po ceo dan koristimo i telefone, i kompjutere, znači, mislim da bi se što više zaštitili, da bi što više, kako da kažem, ostali zdravi, da se ne bi zaražavali, da ne bi na neki način širili zarazu, da je bolje da ostanemo online. Da li vam je lakše bilo uživo u školi ili online? Pa znate kako, lakše je bilo uživo, ili ti na redovnoj nastavi, ali opet kažem, online isto ne pada tako teško. Međutim, jeste malo obaveza da lupam od nekih 6-7 sati morate da provedete kraj telefona. Dobro, ne baš 6-7 sati, ali otprilike morate da ste tu, da
da, kako da vam kažem, imamo česte veze prekide sa internetom, pa imamo, ali svejedno, mislim da je lakše biti na redovnoj nastavi, ali vidite kakva je situacija. Sve u svemu ne pada nam teško, bar meni. Još jedno pitanje za kraj, šta očekujete, kako će se završiti ova školska godina? Pa, iskreno da vam kažem, ova školska godina najviše bih volao da se završi, kako da kažemo, u zdravlju. Da se niko ne razboli, da niko ne dobije koronu ili bilo kakav drugi vid bolesti. Da li će se godina završiti online ili vanrednom nastavom, potpuno je nebitno. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. Bila je ovo emisija Otvoreno o svemu, tema je bila obrazovanje. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas. Ovaj program podržan je od strane nevladine organizacije Human i Američke ambasade na Kosovu. Stavovi i mišljenje izrečeni u ovoj emisiji ne odražavaju stav NVO Human i Američke ambasade na Kosovu. Otvoreno o svemu. Aktuelnosti, zanimljivosti i dešavanja u vašoj opštini. Otvoreno o svemu.